iz nas pokušava, da, nas koji smo bili tato, da izvuče kao u fazonu da vidi reakciju kakva će biti za stolom. Ono kao, nisam ja kriva, ali tako, ja sam slobodna. Ali ja ne krivim nju. Ja stvarno nju ne krivim. Trebaš pod... I ona je kriva, ali on više. Ona je znala da je zauzet, da, ali ja nikad ne krivim, vrate, ni u svojim odnosima, kad su mene momci varali, ja nikad nisam napadala i krivila te devojke. Ja sam pre... Slobodna. Šta nju boli kurac? Da li on ima devojku, ženu, decu, pičke, materine? Boli je kurac. Ti ako hoćeš nekog muškarca, tebe ne zanima šta on ima kod kuće. Tu kriv isključivo i samo... Ali da ga žele, onda bi bila valjda s njim, tako? A ne se samo poljubili i razjebala vez. Dobro, to je nešto drugo. Kad ne, pa je, nije. Pa da... Jel ti trenutno pričaš o devojkama koji žele, koje žele nekog muškarca? Ona njega ne želi. Dobro, da njoj je bilo samo u cilju da to ovo razjebe. Eto. Pa razumeš? Čemu ti pričaš? Nosi ga. Puši oni priča, neće ona sebi da dozvoli da ima dečka ovde, smatra da nijedan muškarac nije muškarac. Koji, smatra da muškarac koji je u zadruzi ili gleda zadrugu da nije muškarac. Jer on je pitao samo zar ti nisi bila s jednim, pa da kao ja, ali smo mi bili 3 godine. Pa i to je muškarac. A brate, a njoj je bilo u cilju samo da to uradi, razumiješ? Pa to ti pričam. Zato trebaš podjednak, u stvari njega više da kriviš, ali i ona kriva. Ja isto nemam problem. Mislim, pre sam napadala devojke koje su bile u bilo kakvom kontaktu sa mojim dečkom, ali to je opet lik u kojeg se zaljubim, razumeš? Ali ja ne mogu kažem podjednako su krivi, da kažem. Stvarno sam se jadno osjećala, razumeš? Mislim, jadno. Da, jadno. Baš mi je bilo ono... Baš mi je bilo... Fakta. Što moji ortaci kažu, da ona nije zamanula repom, u nebi. Razumeš? Zato treba, ne znam, meni su postali, mislim, u zadnji vremenski period, meni su postali u takvim situacijama uboje krivi. Razumeš? Više on i onda se više asocijira na njega, da, ali nisam ni sa njom ravnodušna. Da, da, to si upravo skroz. Da, jer on to nije ono kao, okej, okay, ja sam se zagrebila nekog koji ima ženu, pa sad mene bavi kurac koji ima ženu. Kontaš da ti pričam. I to nije okej. Okay. Jer smo malo isuviše mladi da bi se mešali u tako nešto. Ali kad ima devojku, je to me stvarno... Mene, lično mene, boli kurac. Što Maja kaže, ako je to pravo, šta može jedna Maja? Šta može jedna palčica? Ne može Pamela Anderson. Razumeš o čemu ti pričam? Ako je pravo. Ne može da bude to da puca, da je ne znam nija šta za mjesec i po dana. Tako je. Mada kod mene opet može. Kod mene i za mjesec dana, druže, isu više je dovoljno da vidim da li može nešto da naškodi ili ne može. A ne, znaš šta, ja sam njemu rekao... Dijana ubi zub. Meni nije jasno. Znači, ja ne mogu, ja tebe samo... Kod mene? Ja samo ne mogu da razumijem.